Dobar dan, dobri ljudi. Ja sam Antonije Kovačević, a vi ste dobrodošli na Serbian News USA, gde se trudimo da opravdamo vaše očekivanja, da vas informišemo, da vas inspirišemo, da vas potaknemo na razmišljanje. A da biste bili informisani, zapratite naš kanal jednim klikom na ovo gore dugme gde piše subscribe. Ništa ne košta, sve je džaba, a bit ćete obavešteni kad god imamo nešto novo i zanimljivo. A u poslednje vreme imamo baš dosta takvih stvari i misija koja sledi je jedna od onih koju ne smete da propustite, jer nam je gost profesorka doktorka Mila Alečković, koja za sebe kaže da je antropolog zdravlja, jer sve ovo što se dešava oko nas pokušava da rastumači sa stanovišta tri nauke za koje ima diplome: medicine, psihologije i filozofije. Njeni medijski nastupi izazivaju oprečne komentare, svejedno da li govori na srpskom, engleskom ili francuskom. Jedni je napadaju, drugi se zaklinju u nju kao u jednog od retkih, slobodoumnih i nezavisnih intelektualaca na javnoj sceni. Govori o onome o čemu drugi ćute ili ne smeju da govore, a zbog svega toga i jeste gost Serbian News USA. Uživajte. Dobar dan, želimo profesorki doktorki Mili Alečković. Odakle nam se javljate? To nije Pariz, koliko mi se čini. Dobar dan, dobro vas našla. Hvala na pozivu. Sad sam trenutno u Beogradu, jer ovde su isto neka vrenja, a u Francuskoj ću biti negde od maja meseca i tamo su jako teške situacije, pa ne znam trenutno gde je gore, ali pošto smo u borbi, onda eto trenutno sam u Beogradu. Zato imamo tehničke probleme. Naš prethodni intervju su zabranili, kako na YouTube-u, tako i na društvenim mrežama. Jel planirate i ovaj put da kažete nešto što će ovim fact-checkerima i ovim cenzorima biti signal da nas ukinu? Slušajte, meni su skinuli 36 videa od kako je počela ova histerija i ova operacija. Evo, daćemo, pošto je to bila operacija i to baš mind control operation je bila. I 36 videa su skinuli, a ja u ina dalje nastavljam, ne želim vama sad nešto to ugrozim, tako da vi slobodno kažete ako neke reči ne smeju da se koriste. Vidite, što se tiče mene, ne morate da vodite računa, vodit ćemo razgovor onako kako ja mislim da treba da ga vodimo, kao ozbiljni, kao razumni ljudi, naravno, kao slobodno misleći, nadam se, a nećemo dozvoliti da neko... Malo pre ste pomenuli mind control, ovo je kanal na kome nema cenzure i nećemo dozvoliti ni da je bude. Ukoliko nas cenzurišu, to će biti još jedan dokaz da nešto sa ovim svetom nije u redu. Pre neki dan ste izjavili da je, ja živim u Americi, ja sam stacioniran u Chicagu, a vi ste najavili veliku glad i velike probleme u Americi. Ja ih moram priznati, ne vidim iz ove perspektive, ali me zanima na osnovu čega ste vi to zaključili. Pa evo, samo prvo da kažem, ovo da se nadovežem na prvo pitanje, samo da ga završim. Imam utisak da su se fact-checkeri malo smirili u ovom trenutku, zato što su mnogi stvari već izašle napolje, kako vi kažete. Ja sam nekad kratko živela u Americi, ali kratko, to je davno bilo, pre nove ere, tako da ne moramo da, ali everything is coming out, kako vi kažete, tako da sad su se malo su skromni i manje diraju, jer mnogo toga se već desilo. Videli ste i odluku federalnog suda u Americi i razne druge stvari, a oni su sada mančice tiši, tako da smo manje ugroženi. E sad, ovo što ste vi kazali, vidite, da počnem sa ovim, upravo taj program koji je bio, nije to bio američki program, to je bio program svih raznih režima, ovakvih i onakvih, ali Amerikanci su najdalje otišli u tom mind control programu, zato što su imali izvanredne stručnjake koji su radili za njih. Ali upravo kad je reč, i vraćam se odmah na vaše pitanje, ne brinite, upravo kad je reč o ovoj operaciji koja se dešavala, vidite, tu je
Tu su mnoge stvari su u istoriji već svedočili veliki ljudi, mislim veliki, značajni ljudi. Recimo Edward Kennedy dok je bio senator, on je asistirao u onome procesu proučavanja šta je rađeno u tim raznim programima Bluebird i Artichoke i tako dalje. A danas imate, i možda je najbolje sa tim i početi, danas imate jedno ime koje je poznato svima nama upravo isto iz tog perioda, pa onda iz Vijetnamskog rata, pa onda i razne druge stvari koje su otkrivene, a to je Seymour Hersh, odnosno Seymour Hersh, kako kažu u Srbiji. I možemo upravo sa tim imenima da kažemo, znači mi u američkom društvu imamo jako bitne ljude koji su ukazivali na probleme. E sad, kad je reč o tome, ukazivali na probleme, ja se ne oslanjam na neku moju intuiciju. Ja Ameriku poznajem dosta dobro, i Kanadu i Ameriku, i imam puno prijatelja. Evo, verovatno i vaš medij spada već u poznanike i prijatelje. I meni je žao što vidim šta se događa. Odvajam narod američki od raznih struktura, to je uvek bilo odvojeno. I odmah da kažem, recimo, nedavno sam pisala pismo ovome Ronu DeSantisu i zahvalila sam mu se kao Srpkinja koja je jedno kratko vreme živjela u Americi, ali u ime naših Srba zahvalila sam mu se za sve ono što je radio u raznim demistifikacijama ovih operacija poslednjih, a i takođe zato što je primio razne naše Srbe koji su u roku od ove 4 godine emigrirali iz drugih američkih država u Floridu. Tako da su to neki ljudi koji su relativno normalni i kojima mi možemo da verujemo. E sad, zašto sam ja ovo govorila? Ja sam vama i u prvom, čini mi se, intervju rekla da imam neki predosećaj da ćemo svi ponovo morati da gledamo film Konje ubijaju, zar ne? Čuveni film, kultni film koji opisuje krizu 29. odnosno 30. godina u Americi. A zapravo to je taj neki moj osjećaj, bez dokaza naravno, ali sad imamo sve više dokaza. Taj osjećaj je počeo već posle 2008. kada je Wall Street doživeo onaj krah. Već tad sam ja imala vrlo, vrlo loš osjećaj, jer su mi prijatelji koji mnogo više znaju od mene u polju ekonomije, ja se ipak bavim ljudskom dušom, rekli da se od 2008. da se zapravo ništa ne oporavlja i da se ništa i nije oporavilo do dana današnjeg, nego se samo prikriva, zataškava i tako dalje. Sad vidimo propast raznih banaka koje samo nastavlja, te banke odavno propadaju. E sad, u čemu je i američke i evropske? U Evropi je, ja, Evropi, vi znate da je to sve povezano danas. Tri moje velike banke u Francuskoj, tri banke sam imala, sve tri su na sudskim procesima i u propasti. U Srbiju ne treba ni pominjati, tu ni nema nikakvih srpskih banaka, to su sve franšize. Banke će se spasavati, one se spasavaju, one mogu da opstanu, ali ljudi i građani sve više siromaše u ovakvoj situaciji. I znajući kakva je situacija u čitavoj Evropi, pa onda i u čitavoj Americi, gde je već ovom operacijom 4 godine unazad middle class uglavnom uništavana, ne kažem uništena, ali uništavana. Sve što je bilo mali, srednji biznis, to je bilo na udaru, na užasnom udaru, a multinacionalci su se dalje bogatili, između ostalog i direktor Amazona koji je ne samo trilijarder, nego u toku ove operacije se baš naročito obogatio. I razni drugi ljudi kao oni koji drže Svetsku zdravstvenu organizaciju, a to je Bill Gates, koga svi znamo, ja ga zovem Gatesbers. Dakle, ti su se multinacionalni krugovi koji čine Davos danas, oni su se užasno obogatili, dok su ljudi, naročito srednja klasa, i dalje nastavili da siromaše. Taj proces u Americi je spor. Neće se odmah desiti neka velika kriza. Naprotiv, velika kriza će prvo početi u Evropi, ona već sad počinje. Ja sam imala tu sreću da, eto tako, imala sam, kažem, neki osjećaj još pre 3 godine u kući na moru, to nije sad Pariz, nego baš na moru, gde je uvek toplo, to je obala Francuska, rekla sam suprugu da isključimo gas, ne treba nam gas, jer ovde je uvek toplo. A u stvari imala sam neki loš predosećaj. Danas su cene gasa u Francuskoj, Nemačku ne treba ni pominjati, Francuska ima rezerve, ne mnogo, ali ima. Mislim da je Nemačka tu u najgoroj poziciji. Danas su te cene 10 puta veće. Kriza
Po onome što vidim, u Evropi već uveliko počinje. Sledeće zime će biti jako gadno. U pitanju je ne samo grejanje, nego razni drugi problemi. Banke, to sam već rekla. Ljudi žive sve Zvaničnici skuplje. Evropske unije kažu da su oni prevazišli krizu, da su uspeli da premoste taj nedostatak ruskog gasa, da se, što kažu, prešaltaju na nove izvore i da su u stanju da izdrže i ovu zimu i naredne. To je priča koja spada u psihološku propagandu i u rat, da se lakše podnese ono što je realnost. Realnost je da nisu ništa uspeli da pomognu, i jedino što su uspeli to je da sada taj gas kupuju od Amerike. Kao što dobro znate, to je gas do šist, koji je izuzetno ekološki loš i skup, i sada Evropa to kupuje, što naravno Evropa je oslonjena na Ameriku, a pri tome znači cene samo dalje rastu za Evropljane. Propadanje Evrope je počelo, mislim na ekonomsko, i ono će biti sve teže ukoliko se ove sankcije nekako ne saniraju, i ako se nekako ne dogovore o nekakvoj mirovnoj konferenciji da se smiri ovo ludilo i ovaj užas na terenu Galicije i Ukrajine. Ali to će ići brže u Evropi, a onda povratno i u Americi. Amerika se drži dokle god je dolar pod, izvinite, dok god je evro pod dolarom. Ne treba ni pričati o srpskom dinaru, koji evro je naslonjen na dolar, a dinar na evro, i to je kao deda i repa, to će sve zajedno da silazi. Ali dokle god Amerika drži, koja jeste sada u krizi, dokle god drži Evropu kao koloniju, Evropa je odavno kolonija američka, ali sada i ta finansijska i ekonomska, dokle god Amerika traži da evropske zemlje sve od nje kupuju što su nekad kupovale od Rusije, dotle Amerika će negde držati tu svoju stabilnost. Međutim, to isto nije doveka, a u Evropi će biti sve gore. I zapravo prvo će biti verovatno urušen evro, a zatim polako, polako dolar. Ali sad to je vezano za knjigu, odnosno za prognoze stručnjaka koji su iz drugog domena, ne mog, ne bave se ni neurologijom, ni psihologijom, ni psihijatrijom, nego se bavili tim ekonomskim problemima. Ali i geopolitički, mi imate staru knjigu Charlesa ili Karla, kako god hoćete, Kupšana, koji je još u toj davnoj knjizi, knjiga je nosila naziv Kraj američke ere, koji je tu negde i zacrtao ovaj put. Znači, kako ja vidim, kriza je neminovna, prvo za Evropu, a zatim za Ameriku, s tim što je u Americi dobra stvar to što postoje neke zemlje u kojima će život biti mnogo lakši od nekih drugih zemalja. I to je ono što Ameriku drže, te zemlje, zemlje su na okupu, ja, zato se i zove Amerika Sjedinjene Države. Međutim, u nekim zemljama će kriza biti mnogo lakša, manje teška, a u drugima će biti dosta teška. I to je činjenica, bit će ta, kako bih rekla, vidjet će se prosto kvalitet života koji će vrlo brzo da se dosta podeli prema tome gde, u kom delu Amerike živite. Naravno, za ljude, ja imam dosta prijatelja, recimo, koji imaju domene, kako mi to u Francuskoj kažemo, koji imaju zemlju, koji imaju, recimo, jedna živi u Oregonu, ima razne šume i tako dalje, ona je naša Srpkinja koja odavno živi u Americi. Ljudi koji posjeduju neke domene, zemlju i tako dalje, neće verovatno osjetiti nikakvu krizu. Ali stanovništvo po velikim gradovima, našto na istočnoj obali, mislim da je to neminovno. Mislim da je neminovno, jer to je vezano za ne samo za rat sa Rusijom i za ove sankcije koje su iracionalne, jer recimo Evropa uvodi samoj sebi sankcije. To je potpuno besmisleno, treba na drugi način naterati da se desi neka mirovna konferencija. Ne može se sankcijama ništa postići, to smo videli na primjeru Srbije. Ali to je vezano za celu geopolitičku situaciju, kako vidim po čitavom svetu, znači i za Kinu, i za Tajvan, i za Iran, i za Vratit ćemo Srbiju. se i na Evropu i na Kinu kasnije. Ja bih hteo sada da apsolviram ovu Ameriku. A pominjali smo banke, ove dve, zapravo tri koje su već
propale. Biden je sinoć izjavio da je bankarski sistem stabilan i da građani ne treba da brinu za svoj novac koji je deponovan u bankama. Međutim, dešava se paralelno jedan drugi proces. Dolazi do otpuštanja radnika. Jutrošnja najnovija vest jeste da je Mark Zuckerberg saopštio da će Meta, njegova kompanija koja vodi ove društvene mreže, otpustiti 10.000 radnika u jednom, da kažem, turnusu. Prethodno je krajem prošle godine otpustila već nekih 11-12.000 radnika. A da li je to jedan potencijalni zamajac krize i koliko mislite da će Amerika moći tu krizu da reši na način na koji je do sada rešavala krize? A to je pod broj 1 štampanje novca i pod broj 2 izvoženje naoružanja i kriza širom sveta. Naravno, opet ponavljam i ja da je to ono, to je delo onoga što nazivamo vašingtonskom dubokom državom, a ne delo građana Amerike. A vidite, i 20. godina pre nego što je počela velika kriza u Americi, vlasti su isto tako govorile da je sve sanirano i da nema problema. Svaka vlast to mora da priča svojim građanima i narodu da bi ih umirivala. Ovo što je sada krenulo je nepovratno, apsolutno nepovratno. Pitali ste na koji način... Jel može da se to reši štampanjem novca? Ne. Štampanje novca traje od 71. Od kako je američki kongres rekao, odnosno kao što svi vi znate koji živite u Americi, da nema više Bretton Woods i da nema zlatne podloge. 71. je Amerika iskreno i otvoreno rekla svojim građanima, naš dolar više ne počiva na zlatu. 85. je zvanično u monetarnom sistemu. Jes, zvanično, ali tad je doneta odluka. I to je jedina možda zemlja koja je otvoreno rekla svojim građanima, to sve druge su krile. A u to vreme je čak general de Gaulle na brodu vraćao tone papira dolara, zato je bio jako omražen u Severnoj Americi i zato je bio ovako persona non grata, gledali su uvek na njega kao na trn u Evropi, jer, mada on nije mrzeo Ameriku, daleko bilo, bili su čak saveznici posle Drugog svetskog rata, ali kad je general de Gaulle počeo da vraća dolare koje nemaju pokriće u zlatu i to na brodovima, onda je to bio veliki alarm za Ameriku. Ne zaboravimo da je Amerika 45. kao saveznička sila koja je pobedila nacističku Nemačku, prva sankcija porobljenoj nacističkoj Nemačkoj s pravom, jer Nemci su s pravom bili porobljeni, odnosno potučeni, prva sankcija je bila da se sve zlato iz Nemačke prebaci u Ameriku. I to je učinjeno. Dobro, Nemačka je i dalje se razvijala kao ekonomska sila i tako dalje, ali iznošenje zlata iz neke zemlje, to znači da je zemlja okupirana. Sad je reč o Evropi, vratit ću se na Ameriku. Kada je Sarkozy došao u Francusku, on je 600 tona francuskog zlata poklonio Americi, nije prodao, nego je poklonio i time kupio svoj predsjednički status, jer njega niko faktički ne bi ni birao za predsjednika u Francuskoj. On je bio dosta inteligentan inače čovjek, ali to je uradio, znači on je dao 600 tona francuskog zlata, što spada u neku vrstu vele izdaje, naravno, o Srbiji bolje da ne pričam, zlato se iznosi svaki dan u sirotinskoj Srbiji. Vi ste me pitali da li može štampanjem novca, ne može, štampanje novca je, u jednom trenutku vi morate da udarite u zid. Prosto štampanjem novca se može spasti sam bankarski kartel. Vi možete štampanjem novca da spasite određene ljude iz Goldman Sachsa, JP Morgana ili Blight Masters može da se spase. Ali građani te zemlje neminovno siromaše. To se uvek odrazi na narod, na naciju, na građane, ne na same kartele. Banka može da zamaskira bilo kojim putem sopstvenu propast. Obično banka maskira propast tako što se dve banke udruže. Kad čujete da se dve banke udružuju, da prave fuziju, znajte da su obe propale. I to se stalno sada dešava, pratite samo šta se dešavalo u Evropi, da ne pričam razna samoubistva bankara, mislim da ih je više od 40 palo sa balkona u posljednjih par godina, i to su, kao kad je počelo Montepaschi, pa ovaj, to ste sve verovatno pratili. Znači, to je jedan kraj, oni su svesni da više ne može. Štampanjem novca se nikada ništa nije saniralo. Vi možete da sanirate 3-4 porodice, ali narod ne. I kada narod sve više siromaši, onda neizbežno dolazi
ili do revolucije, mislim pobuna, to hoću da kažem, ili do građanskih ratova. Što se tiče ovih ratova koji su geopolitički ratovi, oni jesu do sada u istoriji bili uvek zamajac za propast banaka. I kad god je banka propadala bilo gde u svetu, počinjao je novi rat. Zato sam ja i rekla da je 2008. kad je pao Wall Street, da je cela COVID priča bila samo priprema za rat. Jer 2008. u padu Wall Streeta već se znalo da mora da se napravi novi rat. Prva ideja je bila da bude na Balkanu, ali pošto je Balkan već dotle krvario, onda je pala ideja, a Afrika je takođe krvarila, onda je pala ideja da to bude u Ukrajini, odnosno u Galiciji, jer gde su večito istorijski problemi bili. I 2008. pad Wall Streeta je odlučio o socijalnom inženjeringu, cijela COVID priča je bila socijalni inženjering, priprema za rat i onda ide depopulacijska agenda, depopulation agenda, koja uvek ide kad je rat. E sada, da li u ovom veku može banka da se spase tim obrtnim zamajcem? Ja mislim da ne, jer danas je rat jako skup. To više nije rat starog doba gde je rat trajao 4 dana. Znate, sad, ovaj rat može da traje godinu dana još na teritoriji Galicije, ali da se onda proširi na ceo svet. A može da traje hladni rat koji neminovno ide, nažalost, opet neka gvozdena zavesa, koji će možda 20-30 godina da traje. Američka ekonomija, i to ne kažem ja, nego kažu osnivači američkog kontinenta, kao što je, recimo, Hamilton je to govorio, i svi umni ljudi, Amerika je imala umne ljude. Jedan od tih u novijoj istoriji je bio i veliki prijatelj moje majke, a to je bio pisac Arthur Miller, koji je dolazio nekada davno kod nas, ja čak nisam bila ni rođena u to vreme. Arthur Miller, u novijoj američkoj istoriji, Arthur Miller, Walt Whitman, Mark Twain, prijatelj našeg Nikole Tesle, to su bili izuzetno svesni, lucidni ljudi koji su od početka govorili, odnosno pisali, da je američka ekonomija asistirana ratna ekonomija i da ukoliko nema ratova u svetu, status prosječnog Amerikanca pada. To su bili, i svi oni su bili rodoljubi američki, ali su govorili istinu. Arthur Miller je bio i prozivan od kongresa i kongres ga je pitao zašto tako crno govorite o našoj zemlji, a on je rekao pa to je istina. Hamilton je, međutim, osnivačima, sad je to malo ranije vreme, i svi ti, naravno, idealistička Amerika, to je Amerika Jeffersona, jel? Čim su Torijevci uzeli stvar u svoje ruke, kreću problemi. Vi koji znate tu istoriju kontinenta, znate to vrlo dobro. Ja sam to želao uvijek da saznam, jer je moj suprug po očevoj liniji potomak Lafayette-a, a Lafayette je, mislim, moj suprug je jedan jako skroman čovek, onako kaže, ja sam francuski seljak, jel? Ali u stvari on je potomak Lafayette-a. A Lafayette je onaj koji je posle revolucije dao Statue of Liberty Americi. I mene je onda ta veza sa Evrope, sa Amerikom uvek zanimala i zato sam tu istoriju proučavala, naravno i putujući sam upoznala kontinent. Američka ekonomija je bila asistirana i zaista ratna ekonomija, jer Amerika je ratovala od kako je taj kontinent nastao. To više nije Jeffersonova. Jeffersonova je bila ona idealistička, humana Amerika. Posle toga kreću ti ratovi po celom svetu, svuda, i sve ovo vreme su izazivani ratovi upravo kad je bila neka kriza. Ti ratovi su zaista sprečavali da dođe do kraha ekonomije. Oni su zaista bili obrtni zamajac i oni su pomagali američkom kontinentu. To je pomoglo razvoju vojno-industrijskog kompleksa kome danas svedočimo. Jeste, kako da ne. I to je jedan krug, jel? Security state, kongres i taj kompleks, to je u stvari srž Amerike. To je taj sistem. To je, se promenite dvoje ljudi, ali sistem je taj. To moj pas nešto laje ovde. Znači, to je do sada bio slučaj da se ratovima izlazilo iz kriza. Izlazilo se iz kriza, pa i prvi svetski rat je bio to. Odnosno, izvinite, prvi rat između severa i juga Amerike, to su bili engleski bankari, oni su zarađivali, ali posle to tu ulogu engleskih obveznica i njihovih bankara su uzeli Amerikanci. I onda oni kreću, izvinite, američki bankari, a ne Amerikanci, i onda oni kreću u ratove u čitavom svetu i drugi svetski rat,
i svi ratovi do sad vođeni su uvek bili posledica tih, odnosno sledili razne propasti, krađe u bankama i tako dalje. I rat je spasavao tada američku ekonomiju neminovno, zarađivalo se puno, međutim čini mi se da danas to više nije isti slučaj. I da ovaj rat koji se sada vodi, pogotovo što Amerika više nema više te resurse, nema više te mogućnosti, dolar je u krizi, jer se stvara jedna nova uskoro moneta koja će počivati ponovo na zlatu, a to sad radi BRICS. Dolar je u krizi, naoružanje američko, ovo davanje Ukrajini, mislim to sam predsjednik Trump je rekao da, on bivši predsjednik, je rekao da jednostavno Amerika ne može da daje, jer neće ni sama imati dovoljno. Da ne govorimo o Evropi koja recimo ima 70, Francuska ima 70 Cezara, a dala je 12 i hoće da daju još, ne znam, 40, oni ostaju bez toga. Mislim, to više nije onaj svet koji je nekada postojao. Evropa je potpuno razoružana i oni, jer su oni mislili da više nikad neće biti rata. I oni Pomenuli u ste toj... malo pre Charlesa de Gaulle-a, nije li ova situacija u koju Evropa zapada sve dublje i dublje posledica nedostatka lidera? Mi smo svedoci toga da od odlaska Angele Merkel da se dešavaju vrlo čudne stvari, da nam evropski lideri govore praktično kao američki senatori i kongresmeni. Da, vi ste potpuno u pravu, u Evropi odavno nema lidera, već od Pompidou, odnosno ajde da kažemo da je poslednji bio Mitterrand, bez obzira šta o njemu mislimo, naravno de Gaulle je veća ličnost, ali neka je poslednji bio Mitterrand. Posle Mitterranda vi nemate ni jednog više, u tom smislu, neću reći lidera, nego prosto državnika. To su sitni činovnici i to su sve bankarski činovnici. To su sve bankari, ja bih dodala i propali bankari. Uzmite recimo jednog Marija Dragija u Italiji koji je uzgred bude rečeno i alkoholičar. Uzmite Junckera koji je takođe alkoholičar. Oni su svi iz bankarskih krugova. Uzmite jednog Macrona koji je isto radio za Rothschilda, ali nije ni obrazovan kao bankar, ali radio je u tom svetu. Uzmite recimo te sad postavljene u Davosu. To je sve svet velikih banaka. Davos i velike banke i naravno ova farmako, da kažemo slobodno, izvinite na izrazu, ali ipak farmako mafija, to je sve jedna family i oni su svi povezani. U Evropi tih državnika odavno nema. Imate činovnike koji sprovode američku agendu i to na način na koji, kako bih rekla, ne mogu da uspostave čak ni normalne odnose sa američkim kontinentom, pa da ipak nešto bude dobro za Evropu, nego su bukvalno jedna prodata već kolonija koja sve više propada. Dok Evropa postoji, dotle Amerika se neće naglo strovaliti u nekakav bezdan ekonomske krize, jer Evropa sada mora sve da kupuje od Amerike, to je, kako bih rekla, između ostalog je to bio i cilj da se odvoji Evropa od ruskog kontinenta, je li tako? Mislim, pošto je Rusija ipak kontinent, da se razdvoji i da se ponovo priključi ekonomskoj zavisnosti Americi i dok Evropa mora da uzima i da kupuje sve od Amerike, dotle će se Amerika nekako držati. Međutim, to je sve pitanje dana, jer više nema spasa. Ratovi su mogli da pomognu kontinentu američkom, sve možda do eto početka ovog poslednjeg rata. Ovaj mi se čini da je potpuni promašaj, jer svi američki generali, svi inteligentni ljudi, bez obzira šta mi o njima mislimo, svi inteligentni američki generali znaju da ne mogu da dobiju rat protiv Rusije i oni i ne idu s tim da dobiju rat protiv Rusije, to je nemoguće, to bi bio smak za sve nas. Oni idu na neko iscrpljivanje i na to da se zapravo povrati Ukrajina koja je plaćena i kupljena američka zemlja. Kao što znate, Ukrajinu su Amerikanci kupili su teritoriju Ukrajine, mislim nekih skoro 90%, to je njihova zemlja, zato sam ja uvek govorila da je Ukrajina. Često se u medijima spominje kako se daje oružje Ukrajini, dok iza paravana zapravo to oružje se prodaje i
dobijaju se koncesije na zemlju, dobijaju se neke druge stvari, praktično se zemlja na neki način okupira i kupuje, kao što vi kažete. Tako da A ne, svi ovi već. tenkovi i sve ove raketni sistemi koji se tamo pojavljuju, a dolaze sa zapada, ništa od toga nije besplatno, to hoću da kažem. Naravno da, naravno, pa to je sada, to ne da nije besplatno, nego, ali htio sam da kažem da Ukrajina je velika žitnica od koje živi veliki deo Evrope, to svi znamo. To je recimo Srpska Vojvodina puta ne znam koliko, velika jako zemlja. Tu teritoriju i zemlju su Amerikanci manje ili više već otkupili. Zato sam ja i govorila da je besmisleno pričati o ratu Ukrajine i Rusije i tako dalje, to je sve jedan besmisao. To je zapravo 50 i neka američka država, ako gledamo vlasništvo. Pri tome su tu i Amerikanci imali i te laboratorije i probe i tako dalje i uopšte Ukrajina je služila više kao neka kolonijalna zemlja gde se neki otpad trpao i gde su rađeni neki eksperimenti koji naravno Amerikanci ne žele da rade na svojim građanima. Nekad se to radilo u Africi, to je radio Bill Gates, on je pola centralne Afrike likvidirao tim svojim probama. Sad se to zna za Afriku, pa više nisu hteli u Africi i sad je to na teritoriji Ukrajine. Tako da je Ukrajina, nažalost, skoro više ni ne postoji. Ali ginu i oni ljudi koji su ostali tamo. Hoću da kažem da šta je sad smisao tog rata za Ameriku? Amerika je tu samo u suštini gubitnik. Ona, zašto ratuje? Da povrati teritoriju Ukrajine koju je otkupila. Jer u ovom ratu se vodi bitka između toga ko će uzeti Ukrajinu. To je ona stara teza Brzezinskog. Ko bude imao Ukrajinu, taj će biti velika sila. Kao što znate u svojoj knjizi, Brzezinski piše da je Ukrajina teritorija koju Amerikanci treba, odnosno američka vlast treba da uzme iz Rusije da Rusija nikad više ne bi bila sila. Sa Ukrajinom ona je ponovo imperija i sad se vodi bitka ko će to da uzme. Amerika je već kupila Ukrajinu. Međutim, posle ovog rata, po svemu sudeći, Ukrajina će biti podeljena, najveći deo je već uzela Rusija, ne mislim teritorijalno, nego industrijski deo je uzela Rusija, jer ovo parče koje vidite u crvenoj boji, koje je Rusija već osvojila, tu je 60% industrije. Ostalo je, znate, da možete sadite nešto, ali kakva će sad to biti žitnica posle ovog rata i kad će oni početi nešto da proizvode? To je Sodoma i Gomora, to je sve spaljeno, to je jezivo izgleda. Znači, tu će opet Rusija da uleti, da obnavlja, da diže i tako dalje. Americi se više ne isplati ni da gradi nešto, ni da obnavlja tu Ukrajinu. Obnoviti današnju Ukrajinu, to je samo šteta. Prema tome, rat se ne vodi da se potuče ruska strana. Amerikanci znaju da ne mogu da pobede rusku stranu i mislim da ono što je inteligentno u tom njihovom vojnom delu ni ne ide sa tim. Nego oni idu za tim da povrate Ukrajinu kao svoju koloniju. Nažalost, ovog puta to neće biti moguće, jer je odnos snaga drugačiji. Znači, Amerika faktički samo gubi na tom terenu i to je prvi rat možda u istoriji Amerike koji neće ekonomski ništa doneti, osim štete, jer do sad su ratovi donosili neku dobit Americi i ipak je taj zamajac pa se malo dizao standard ljudi i tako dalje. Sada od toga nema ništa. Sad je Amerika faktički samo gubitnik. Tako da je to jedno demonsko kolo i vi prosto ne znate da pokazujete mi i vi prosto ne znate i vi prosto ne znate ko više tu gubi. Kažete da će Amerika izgubiti praktično ovaj rat. Nije li Amerika već dobila ovaj rat tako što je u Evropu, između ostalog i u nove NATO države koje su praktično pristupile Savezu nakon ove ukrajinske krize i rata, a prodajom oružja pod broj 1, pod broj 2, prodajom tog fracking oila, za koji ste pomenuli da je ekološki apsolutno uništava ekosferu, a s druge strane, setimo se predizbornih obećanja Joea Bidena, aktuelnog predsednika, koji je u kampanji za izbore 2020. godine rekao da će praktično iskoreniti fracking oil, da će fracking oil postati nešto da je fracking oil nešto što je nepotrebno u Americi, da bi se nepune 2 godine kasnije to pretvorilo u jedan od dva glavna američka izvozna proizvoda.
Ne čini li vam se da je Amerika ipak već dobila ovaj rat? Između ostalog, što je na neki način upravo izvozom ove dve stvari stavila Evropu pod apsolutnu kontrolu. Pa Evropa je odavno pod američkom kontrolom, od 45. je Evropa pod američkom kontrolom, manje ili više od iskrcavanja u Normandiji, kako ja to volim da kažem, koje je nesumnjivo bilo herojsko iskrcavanje i svaka čast tim ljudima koji su se iskrcali u Normandiji, znajući da će da izginu i tako dalje, oni su oslobodili taj zapadni deo. Ali odmah posle toga je počela faktički jedna okupaciona zona koja je imala neke dobre strane i mnogo loših stvari. Od 45. Evropa pod kontrolom. Vi ste me pitali da li je Amerika dobila rat. Ja mislim da je, da Amerika nije dobila, neće dobiti rat i nije ga dobila, nego je dobila produžetak svog života. Jer dokle god je, kako bih rekla, Evropa je od uvek kolonija, ali je recimo imala neke odnose i sa Azijom i sa Latinskom Amerikom i sa drugim zemljama i tako dalje, a sad je usmerena kupoprodajno isključivo na Ameriku. To će svakako produžiti život američkom kontinentu i taj neki standard koji je, po kome je Amerika poznata. Jel? Međutim, to je samo produžetak nečega što će neminovno u jednom trenutku ipak otići, a ne zbog rata, nego prosto zato što je u svetu ipak počela na delu dedolarizacija i to više niko ne može da zaustavi. Da se nije desio ovaj rat, možda ta dedolarizacija ne bi bila tako brza. Ali pošto se desio taj rat, šta je dedolarizacija? Ajde, objasnite to je našim gledalcima. To je faktički ovaj, kako bih rekla, to je faktički odluka svih zemalja G20, još uvek ne svih, ali u svakom slučaju BRICS-a, da naprave novu monetu na zlatnoj osnovi i da više niko u dolarima ne isplaćuje. Kad prestane isplata u dolarima, Amerika ne postoji. U tome je problem. A to se već desilo i u slučaju Rusije i u slučaju Kine, a evo vidimo sad i Indija da uvodi neke počinje u tom smeru. To se desilo, da, to se već desilo, dobro ste rekli, u slučaju ove dve zemlje, ali nije još postalo svetska norma. Kada postane svetska norma, to znači kad ceo, ne samo BRICS, nego kad, jer vi imate s jedne strane G7, a sa druge G20, kad G20 ustanovi da i Latinska Amerika, i Azija, i Afrika, svi počnu transakcije koje više nemaju veze sa dolarom, u tom trenutku Amerika ide u izolacionizam. I zato je predsednik, bivši predsednik, a možda i budući Trump, rekao u pravu bio kad je rekao mi više ne možemo ovo, Amerika, kad on kaže America great again, on misli da velika, ali velika unutar sebe, bez tih spoljnih intervencija koje su je do sada doprinosile standardu, a sada će samo trošiti i siromašiti. I on je upravo, ja lično verujem da bi on kao čovek koji je došao iz biznisa za ovaj rad završio vrlo brzo. Jer ljudi koji dođu iz afera, iz poslova, iz biznisa, oni imaju osjećaj za to kada mora krvoproliće da se zaustavi, jer ne može se radi, vi ne morate nikoga da volite, ali prosto trgujete. I on bi to svakako, mislim da nije to samo floskula kad je rekao da sam ja na vlasti, ne bi ni došao do ovog rata. Ja sam sigurna da bi to tako bilo, jer on jednostavno ima osjećaj za protok robe, ljudi, razmenu koja u ovakvoj situaciji nije moguća. Mala digresija samo vezana za Trumpa, pa se vraćamo na temu. Da li mislite da može da se vrati u Belu kuću posle izbora 2024. A mislim da može, mada vidim da velike, velike šanse ima moja simpatija, a to je DeSantis, politička simpatija naravno. DeSantis, ne, ja samo vaša, moram da dodam. Dobro, mislim da ga sada i mnogi Srbi, i tekako puno je Srba u Floridi, i mi smo, kažem ovako, i on zna za nas i dobio je to pismo i zato je možda tako i reagovao u slučaju Đokovića. Videli ste njegovu reakciju kad je kazao pustite čoveka da igra, je tako. Ovaj, ja mislim da je veća budućnost Amerike on, ali na vaše pitanje odgovoram potvrdno. To zavisi kako se oni unutar republikanaca dogovore, jer oni su u dogovoru i oni će napraviti, složit će se u nečemu ko će biti kandidat. Ako bi bio Trump, ja mislim da može da se vrati. Naročito sada,
posle ove tragedije. Naročito sada posle ove tragedije, jer hoću da vam kažem, postoji, posebno na Balkanu i u Srbiji, postoji jedno loše mišljenje, mislim pogrešno mišljenje da u Americi nema svesnih ljudi koji dobro analiziraju ovu situaciju. Odlično, došli ste na moju temu, s tim u vezi sam htio da vam postavim pitanje, a ovo pitanje o Trumpu je bio uvod. A čini se pomalo da nakon što se Amerika probudila i nakon što je to kritičko mišljenje postalo vrlo prisutno u javnosti, ako ništa drugo onda u ovim nekim paralelnim kanalima, ako ne na već mainstream medijima, da se početkom rata u Ukrajini, a taj deo američke javnosti koji se otvoreno bunio protiv kontrole, protiv tih mera vezanih za COVID, protiv ukidanja biznisa, protiv zastrašivanja naroda, na kraju krajeva i protiv besomučne kampanje vakcina, čini se da se i taj deo te neke konzervativne javnosti uklopio u ovaj narativ gde se podržava rat u Ukrajini po svaku cenu. Da je Amerika izgubila tu neku, da kažem, taj dualitet koji je bio prisutan nekoliko godina od, ajde da kažemo, 2016. od kako je Trump došao na vlast. Da su sada opet jedno i republikanci, barem oni republikanci koji sede u Vašingtonu, a i ova aktuelna administracija, da i jedni i drugi podržavaju po svaku cenu ono što se dešava na istoku, to jest u Ukrajini. Vidite, psihološki gledano svaki rat solidarizuje zemlju. Zato su recimo sankcije i rat protiv Srbije doneli to da u vreme onih sankcija više nije bilo razlike između pozicije i opozicije. Svi su bili složni. Čim je to prestalo, ponovo su se podelili. Dakle, situacija rata psihološki imanentno je malter za je socijalno, napravi socijalno tkivo čak i od političkih neprijatelja. Tako da to što opisujete je potpuno normalno u situaciji rata da je ta polarizacija manja, pa i na američkom kontinentu. Međutim, kad mene pitaju šta je, koje su evropske vrednosti, vrednosti Brisela, kako oni obično novinari pitaju, ja kažem to ne postoji, Brisel nema nikakvu vrednost, niti je Evropska unija. Vrednosti Evrope su vrednosti isključivo pojedinačnih mislilaca. Isto to mogu da kažem iz Amerike. Kada govorimo o američkoj javnosti, znate, to javnost je veoma veliki problem u celom zapadnom svetu, pogotovo sad kada uglavnom štampu i medija finansiraju ovaj, recimo proizvođači oružja i tako dalje. Vi tačno znate u Francuskoj šta smete da napišete u kom časopisu, jer ako taj časopis drži onaj koji šalja oružje protiv ne znam čega, onda to naravno taj tekst neće proći. Slično je stvari u Americi. Mada New York Times ima jednu tradiciju ipak nekakvog izveštavanja koje u jednom trenutku biva objektivno. Ali ovo sam htjela da kažem. Dakle, Amerika počiva takođe na pojedincima i na intelektualcima, a ne na takozvanoj velikoj javnosti. I ti pojedinci intelektualci, među koje svakako spadaju, sad mogu da kažem ceo kontinent, tu su i Kanada i Amerika, gde zajedno možda da gledamo, ti ljudi su veoma svesni. I ti ljudi i dan danas govore o tome, analiziraju da ovaj rat nije uopšte morao da se desi, da je moglo da se, kako da kažem, mogao je da se napravi neki sporazum odmah već 25. februara sa Rusijom. Zašto? Zato što je Rusija htjela da uzme to parče rusofona i ona bi ga uzela. Ostali deo ostaje u Ukrajini, pa deli Poljska i Amerika koja je kupila Ukrajinu, a ako su kupili, tapija je njihova. Znači, Rusija nije imala plan da uzme celu Ukrajinu u startu rata. U startu rata je bio Donbas i taj deo koji je odmah uzet. Međutim, kako je naoružavanje dalje išlo, tako se projekat ruske strane menjao. I sada ne mogu da idu unazad, sad više nema kuda unazad, sad jednostavno idu ka celoj Ukrajini. I to jeste ta drama što ta zemlja više neće postojati. A Amerika je mogla da ima i svoje baze i tako dalje, ali dobro, to je moglo da se ispoštuje ipak da ne uđe Ukrajina u NATO, jer se znalo šta je bilo obećanje kada je 89. pao Berlinski zid. Obećanje je bilo da se NATO širi prirodno gde hoće, ali da neće doći do granice Rusije. To je bilo obećanje američke strane, ne zaboravimo to. S druge strane, dakle, to je moglo da se desi bez nekih velikih problema, jer niko ne bi dirao taj deo. Rusija bi se zaokružila sa tim rusofonima. Ovo bi se podelilo između Poljske i Amerike koja je to kupila i tu je kraj.
ali sad se situacija potpuno promenila. I u ovoj promenjenoj situaciji ja mislim da sad više nema kuda nazad, rat se dalje pazite, jer rat je jedna empirijska kategorija koja, kada rat počne, kako kaže Bertrand Russell, prva umre istina, to što novinari citiraju, prva umre istina, ne znaju da je to rekao filozof Russell. Znači, kada rat izbije, prva umre istina. Međutim, ima nešto drugo. Kada rat već izbije, onda ne vredi da mašete cvećem i kažete da ste za mir. Onda morate ići do kraja. Znači, rat se završava kada neko pobedi, a drugi poraže. Bez toga nema kraja rata. Vi možete naterati na pregovore i jednu i drugu stranu, ali opet, da bi pregovarali, mora da postoji neki odnos snaga. Znači, ne Vrlo može da se... zanimljivo da u ovom trenutku ne postoji ni jedan relevantan pregovarački proces. Bili smo svedoci, Elon Musk je imao predlog, Kinezi su izašli sad u skorije vreme sa jednim, dajde da kažemo, nacrtom koji je Zapad a priori odbio, čak se o tome nije ozbiljno ni raspravljalo. Šta nam to govori? Da će rat trajati do poslednjeg Ukrajinca? Pa, nažalost, to govori da u Evropi se jedino Rassemblement National, to je ova Marine Le Pen, oni se jedino za i patriote, takozvana grupa patriota, ali patriot, oni se jedini zalažu za mir, da se što pre napravi mirovna konferencija, jer iz osjećaja krivice da je francusko-nemački dogovor zapravo upropastio minske pregovore. A 25. februara već mogla se pregovara, jer taj Zelenski, kakav god da je, hteo je da pregovara već 25. februara, jer znao da ne može protiv sile i to bi. Međutim, Englezi su tada insistirali, engleska politika, da se nastavi rat. Sada u Evropi postoje samo ove dve strane koje traže mirovnu konferenciju. U Americi je to Trump i neki intelektualci, postoji dosta intelektualaca, ali zvanična politika ni Evrope ni Amerike ne govori o mirovnoj konferenciji. Ovo što su Kinezi dali, ne znam šta je, možda je to samo, možda tu nema ništa, možda je to samo tako neki predlog. U suštini nema nikoga ko naređuje da se krene u pregovore. I što znači da je ovo rat do iscrpljivanja. I nažalost, što znači da, po mom skromnom mišljenju, da je ovo nastavak COVID-19 operation, znači da je ovo nastavak depopulation agenda, znači da je krajnji cilj ipak neka depopulacijska agenda, nažalost, uništavanje raznih dokaza, bioterorizam, da se razumemo, bioterorizam nije samo američka stvar, to rade sve zemlje sveta. Sve zemlje sveta se spremaju za biorat, to. Mislim, kao kad sam govorila o mind control programu, pa ljudi kažu zašto pričaš, šta je radila Central Intelligence Agency, a ne pričaš, a ja sam rekla pričam, da su to radili i Sovjeti, i ovi, i oni, svi su radili u nekim periodima diktatorskog momenta ili tiranskog momenta u istoriji. Sve zemlje sveta su imale tu crnu psihijatriju i neki svoj mind control. Zašto je američki najpoznatiji? Pa zato što ima najveće stručnjake koji su radili na tom programu. Iste Vratit ćemo stvari. se na mind control, to bi ostavio za poslednji segment emisije, to je definitivno vaša sfera. A sad bih vas pitao sledeće. Zapad se, vidimo kroz medije, nada da bi nastavak rata mogao dovesti do svrgavanja Putina. Da li je to realno? Ja mislim da nije. Nažalost, mislim da nije. Znate, kad je bombardovana Jugoslavija, nije svrgnut Milošević. On je svrgnut mnogo kasnije. Znači, u ratu, to je ovo što sam malo čas rekla, psihologija rata je da, u stvari, sankcije, rat i napadi naprave kontraefekat. Oni udruže narod i, u stvari, svaki da li je demokrata ili tiranin, je u stvari učvršćen u tom trenutku. Mislim, čudno je da to ljudi ne znaju, to je osnova psihološkog rata, da se ne može na taj... Noriega je sklonjen tako što je sleteo oko helikopter nad njim pa ga izvukao. Jel? To nije, mislim, nije ubijan ceo narod da bi Noriega bio uhapšen. To se spustiš i izvučeš ga kao haljinu iz ormana. To može. Ali kad se vodi rat protiv čitave jedne države, onda taj rat samo učvrsti lidere te države.
Ima drugih načina da se skloni neki čovek, jer to Amerikanci vrlo dobro znaju, jer oni su to radili, Čika Kissinger to vrlo dobro zna, on je to radio po celoj Južnoj Americi i on zna kako se svrgavaju diktatori, ili neki lideri, ili kako god hoćete. Znači, mora biti pojedinačna akcija specijalaca, samo tako može. Ako vodite rat protiv cele zemlje, to samo učvršćuje tog lidera ili tog vojskovođu. Znači, time ne može da se skloni Putin, a i recimo i da se desi nešto da recimo neko skloni Putina, došlo bi neko vojno lice još deterministanije Ekstremnije. i još jače u tim svojim. Znači, tu nema nikakve šanse. Osim toga, postoji specifična psihologija ruskog naroda koju na sreću neki američki analitičari znaju, nažalost mnogi ne znaju, jer Amerikanci su uvek bili slabi u toj etnopsihološkoj proceni. Znate, oni su tehnički jaki, ali etnopsihološka procena nije dobra. Ja se sećam kad je bilo bombardovanje Jugoslavije, oni leci koji su bacani nisu imali nikakvo dejstvo, prosto nisu poznavali psihologiju srpskog naroda i ljudi su se smejali kad su to čitali. Tehnološki savršeno etno-psihijatrijski, etno-psihološki moment uvek škripi. Ruski narod je sada jednom prevelikom propagandom se vratio u 40. godine prošlog veka i nema te sile koja može da ih pobedi. Oni su u Weltanschauungu 27 miliona izginulih u Drugom svetskom ratu. Velika greška je čitavog zapada što nije jasno osudio borce u Ukrajini koji su imali ucrtan ili ugraviran kukasti krst. Onog trenutka kada su Francuzi, Nemci, Italijani i već bilo koji, naravno i Amerikanci, rekli da je to samo sporadični događaj u Ukrajini, tog trenutka su se u stvari, kako bih rekla, tog trenutka su osnažili rusku odbranu. Da su kazali, kako se zove, Zelenski mora da izbaci sve te koji koketiraju sa kukastim krstovima, to bi imalo možda drugu dimenziju. Pošto to nije učinjeno, sada je propaganda u Rusiji, koja je izuzetno jaka psihološki, izuzetno jaka i odlično vođena, ona je ih je učvrstila u ubeđenju da oni vode rat protiv nacista iz Drugog svetskog rata i oni su nepobedivi u to. Oni mogu svi da izginu, ali ih ne možete pobediti. Znači, potpuno je pogrešno se sve, kako da kažem, cela osnova je bila pogrešna. Dozvoliti da u 21. veku neko ratuje sa kukastim krstovima, ugraviranim i tako dalje, a zna se da u Francuskoj kad se pojavite sa tim ili kad viknete, ne znam, I little ili nešto tako, vi imate da platite 20.000 evra odmah na licu mesta, jer je to užasno kažnjivo i proskribovano i zakonom, a sve to tolerisati na teritoriji Ukrajine, to je jedna ogromna po meni psihološka greška čitavog zapada koja sada i te kako će koštati upravo taj zapad. Jer Rusi nisu više, rusku stranu više niko ne može da pobedi, a s druge strane ginu jadni ljudi, nevini po tim selima, to je užas, mislim, ovo je rat moderan samo zbog dronova i zbog naoružanja eventualno nekog, jel? Ali u suštini ovo je rovovski rat iz Prvog svetskog rata. Kad pogledate taj jad, tu bedu, te ljude koji tamo ginu od 20 godina ili one koji su psihopate koji su pucali ruskim vojnicima u kolena, ili mislim, to je nešto strašno, to je najgore moguće kao nacističko iživljavanje iz 42. 43. I ono što je takođe strašno, to je činjenica da je to bratoubilački rat, rat Naravno, dva slovenska to posebno. pravoslavna naroda, u E, većini to je je posebno, to ali već. vidite, to je kao ovo što se desilo na teritoriji Balkana sa ustašama. Vidite, 4 miliona Ukrajinaca je pobeglo u Rusiju odmah, 2 ili 3 miliona su otišli na zapad, kod nas u Francusku su došli mnogi i vrlo su mirni, uopšte nema sukoba sa Rusima. Ukrajinci koji dođu u Francusku, oni beže od rata, naravno, i slažu se sa Rusima, nema problema. Ono što je ostalo i što ratuje, to je ili Blackwater, znači ili plaćenici, strani koji strašno ginu, a i njih mi je žao ako imaju 20 godina, znate, ili plaćenici koji nisu svesni u šta su ušli, ili su to oni koji imaju taj sindrom samomržnje, kad ste rekli dva slovenska naroda, isto kao i fenomen ustaštva,
To je strašno, ti koji su u istoriji ujednačeni i koji misle da treba da satru ruski narod. Ta drevna priča galicijsko-ukrajinska je sada u stvari isplivala kao velika patologija. Ali najviše gine plaćenika. Najviše gine plaćenika. I samo jednu stvar još da kažem. Oni koji su bili na ratištu, a mi u Francuskoj znamo mnoge ljude koji imaju prijatelje pa se to čuje i tako dalje, rekli su da su veterani iz Vijetnama, iz Iraka i tako dalje, američki, neću reći generali, ali vjerojatno pukovnici i tako dalje, na terenu i da oni obučavaju te jeli, plaćenike i da u stvari neki od njih su čak rekli ovde se Ukrajinci ništa ne pitaju, mi vodimo rat. Na tome to je Dobro, jedno. postoje te privatne kompanije koje se bave Da, to takvim su stvarima i privatne kompanije. to se Jeste. javno zna. A šta mislite, gde će se Rusija zaustaviti i s čime će se Rusija zadovoljiti da bi pristala da u nekoj varijanti okonča ovaj rat i da se potpiše nekakav mirovni sporazum? Da li Pa ja je to mislim. ovo što u ovom trenutku drže, da li je to Crnomorska obala, uključujući Odesu, ili ovo sada rat do istrebljenja i do pokoravanja jedne ili druge strane? Pa ja mislim da je to Crnomorska obala i da je sada cilj Odesa, koji u početku nije bio cilj. Kažem još jednom, u početku je verovatno bio cilj samo taj deo rusofalskih Ukrajinaca. Sada mislim da ne mogu više, empirijski ne mogu više da se zaustave. To je ta logika rata o kojoj pričam, da ne možete rat zaustaviti odjednom kad vi hoćete. Ako je već zamah, onda tu postoje neke stvari kad ne može više da se ide unazad. Znači, verovatno žele da uzmu Odesu i verovatno da srede stvar u Moldaviji. Recimo, velika je greška sada Amerikanaca što naoružavaju Moldaviju. Jer Pridnjestrovlje i Moldavija, sam tamo boravila i dobro poznajem taj kraj, su jako blizu Balkanu. I onda Rusi izlaze na ceo Balkan. To je to. Onda nema više ništa ni od Bon Stila, gotovo je, Amerikanci moraju onda svuda da se povlače, to će verovatno tako da bude. I ono što bi moglo, Zašto mislite da bi se Amerikanci povukli iz Bond stila? pa ja mislim da Amerika više neće imati uopšte sredstava da održava taj most. To su sada, posle ovog rata, to će biti užas u čitavom svetu i pogotovo američko javno mnjenje koje će videti i posledice i ne možda odmah kao evropsko, ali ubrzo će i američko javno mnjenje da vidi šta je sve to bilo i u tom trenutku će se sve snage skoncentrisati na kontinent, onda Amerika ima baze po čitavom svetu, to užasno mnogo košta. Amerika nije Da, više ali ono... ne mislite li da je Kosovo važan geostrateški Pa položaj? upravo zato, ali upravo zato što je važan, ja mislim I da će... da bi ga trebalo kontrolisati ukoliko ste velika Pa sila upravo i zato što je ukoliko ste to... već tu. Upravo zato što je Balkan izuzetno važan deo, upravo zato ja mislim da će ako Rusi izađu tu, da će oni to hteti da uzmu. To je upravo to, tu će biti po meni bit će nova podela zona. E sad ono što bi moglo, i to će, kako ja vidim sada, to će ući u rusku zonu, ali ono što bi moglo da se, što bi moglo malo brže da zaustavi ovaj rat, to je recimo pobeda Trumpa, koji bi, na izborima, koji bi verovatno ne iz nekog velikog prijateljstva prema Rusiji, ali iz nekog realizma čoveka koji dolazi iz sveta poslova i afera, shvatio da je ovo besmisao i on bi verovatno nešto učinio da se taj rat brže završi. To bi bio jedini spas za Ameriku, u ostalom u Americi sledi promena vlasti, to je neminovno. To je neminovno. Nije se desila, vrlo zanimljivo. Svi su očekivali taj crveni talas na izborima prošle godine, koji se nije desio. Naprotiv, ova vladajuća administracija je učvrstila vlast i u Senatu, a u predstavničkom domu ajde da kažem da je tu neki balans snaga sa malom prednošću republikanaca. A zato što je taj period se sad završio. U vreme o kome pričate, to je bilo, ajde da se vratimo sad na taj moj deo, ne moram mnogo, ali je recimo taj medicinski, to je bilo COVID vreme. U COVID vremenu je postojala velika konfuzija u čitavoj Americi. I cela ta, a COVID priča je naravno priprema upravo za ovo što je sledilo, da se ne vraćam sad na to, već sam rekla, čini mi se da se desilo mnogo toga posle. Već jedno veliko
otrežnjenje javnog mnjenja u Americi se dogodilo. A šta hoću da kažem? Znači, Amerika je suočena sa ogromnim brojem mrtvih adolescenata i dece koji su primali neke neproverene genske substance u svoje telo. To svi znamo. Kennedy Jr. o tome fantastično piše. Njegova knjiga Real pravi Fauci je jedna velika bomba koja je mnogim ljudima otvorila oči, ne onima koji su kao mi videli odmah šta je to i o čemu se radi, nego onima koji su bili zaneti. Amerika je suočena sa jednom, kako bih rekla, to je jedna socijalno-psihološka katastrofa mnogih porodica koje su stradale. Amerika je ponovo prepoznala Faučija kao serial killer iz vremena AIDS-a, kad je već uništio tada stotine američkih porodica onim otrovom AZT, ja sam tada studirala u Parizu i znam šta je radio. Sad su svesni da je on ponovio celu tu priču. Znači, došlo je do jednog velikog trežnjenja u tom psihološkom smislu, pa hoćete i medicinskom, a onda javno mnjenje je postalo svesno da je ova vlast njih držala. Sve te razne... Ali to se desilo još u toku 2022. godine, a opet se na izborima ništa nije promenilo. Opet su ljudi glasali za demokrate, tačnije za očuvanje vlasti. Ja mislim da nisu bili svesni te godine. Ja gledam recimo Srbiju u kojoj je trežnjenje bilo relativno brzo, ali ima i sad još uvek ljudi koji su mamurni, koji nisu dobro shvatili što se događalo. Sumiranje broja ranjenih i umrlih se u stvari tek sada saznaje i tek sada ljudi postavljaju, jer to je odloženi afekat, tek sada ljudi postaju svesni da je upravo ova vlast, znači Bidenova administracija, povezana i glavna na projektu Bill Gatesa, te takozvane World Health Organization, koja je u stvari privatna organizacija Gatesova, da su oni povezani i sa bioratom, i sa ovim ratom, i sa umiranjem te dece. Tek sad je pravo otražnjenje. I ja mislim da u ovom trenutku javnost američka shvata da je zapravo ova ekipa u Americi prilično zla nanela američkom društvu i da je tek sad ta zrelost stigla. Tek sada. 20. je bilo rano. Znate, 20. to je bila 21. Ja govorim o 22. i prošle godine smo imali izbore, da. Dobro, ali nisu još uvek imali, to je vreme kad su fact-checkeri i dalje, evo, počeli smo sa fact-checkeri, koji su i dalje divljali. U to vreme su bili u punoj snazi. Tek su se sad primirili. Tek ove godine je došlo do, kako da kažem, stišali su se. I tek ove godine je federalni sud u Americi doneo presudu da je u stvari to što su radili na ljudima, neću pominjati izraz zbog vas, bilo štetno. Tek ove godine je došla presuda. Tek ove godine se desilo nešto zvanično u Americi i ta svest polako prodire. Ja mislim da je otrežnjenje vrlo spor proces. Zato što taj, kažem, odloženi afekat šoka u kome su svi bili, a to je deo mind control programa, taj šok i konfuzija, oni jako dugo rezoniraju. Ni danas nisu svi Amerikanci svesni, ali su postali svesni možda tek posle onog ogromnog, ajde da kažemo opet i na nama Srbima, možda tek posle onog užasnog ponašanja prema našem Novaku u Australiji. Tad je neko svetsko otrežnjenje se desilo. Jer šta se desilo kad su deportovali Novaka? Se sećate, on je deportovan na jedan vrlo ružan način. Australija je bila najgora u tom pogledu, to je stvarno bilo strašno. To je bio jedan veliki socijalni eksperiment dokle ljudi trpe. Onog dana kada su ga deportovali, sutradan im je na terenu pao čovek mrtav, sportista. I to je bila kao nekakva čudna koincidencija, odnosno kao nekakva božja kazna. Ceo svet i američka javnost su ugledali taj događaj i tu negde kreće jedno veliko otrežnjenje. Meni se tako čini. Mislim da je Amerika dosta uspavana bila, a Evropa još gore, ali sada imam utisak da ova administracija više ne bi prošla. To je moj utisak. Pominjali ste, pomenuli smo Novaka, pomenuli smo ono što se dešavalo prethodnih godina, a ta kriza je došla iz Kine. Znam da vrlo dobro poznajete dešavanja u Kini, predavali ste tamo, bili ste profesor. Kako vidite trenutni položaj Kine? Kina je zemlja koja je ovako
prilično moćna, ali mi ne vidimo načine na koje ona koristi tu moć. Podsjetit ću vas da Kinezi praktično imaju u svojim šakama 2/3 američkog spoljnog duga. Znači, Kina može ekonomski vrlo dramatično da utiče na život u Americi. Ona to ne radi, pretpostavljam, iz sopstvenih interesa. Kina se u sukobu u Ukrajini, ajde da kažem, nameće kao neko ko bi možda mogao da reši problem, ali se ponaša za sada suzdržano. Kina je zemlja iz koje je krenula pandemija korone, a Kina je zemlja koja je koju sada možemo da okarakterišemo kao jednu svetsku fabriku, kao masovnu produkciju, a ujedno je i dalje, ajde da kažemo, poslednji bastion komunizma uz ove neke manje državice. Kako vi vidite kineski položaj u ovom trenutku? Ja sam u Kinu odlazila kao francuski profesor 2001. 2. 3. To je bilo vreme kad se Kina otvarala ka svetu. I to je bila jedna drugačija zemlja od ove koju danas vidimo. S druge strane, Kina je jedan vrlo čudan spoj komunizma i kapitalizma. Znači, ne može se reći da je to... Oni su konfučijanci, znači stari trgovci, i kod njih jeste jedna partija, kontroliše sve, ali oni su, recimo, za tržište otvorili stvari i za trgovinu, samo što u čemu se taj takozvani komunizam današnji ogleda, to je da ne daju da se, da bilo ko kupi, kako su mi tada govorili, ne damo školstvo i medija, a drugo otvaramo. I tad je to stvarno bilo otvaranje ka zapadu. Danas ono što se meni nikako nije dopalo, to je ta jedna takozvana priča suluda o tom nula COVID-a i koješta i to zatvaranje ljudi i tako dalje, ali ja ne znam zašto je to rađeno. Meni se čini da su i oni to radili kao pripreme, su znali da pripremaju stanovništvo za nešto drugo. Čini mi se da je cela ta priča medicinska u stvari potpuno bila faš i lažna priča, s tim što ne uopšte ne, I don't deny, kako da kažem, ja uopšte ne sporim da je bilo bolesti, ali mislim da je to sve zloupotrebljeno u neke druge svrhe, pa je to onda slučaj i sa Kinom, kao i sa drugim zemljama. Kina može da reši svaki problem jer je sila, ali da li oni to hoće, ne znam, oni su veoma zatvoreni, uglavnom gledaju svoj lični interes i to je uvek tako bilo. Sada će ući možda drugčije na scenu, vi ste rekli da držete obveznice, svakako da drže. Kad je reč o bolestima koji su izašli iz Wuhan laboratorije, ne treba zaboraviti da je tamo, naravno, jedan deo korumpirani Kineze u tome učestvovao, to uopšte ne treba sporiti, ali ne treba zaboraviti da je tamo redovno radio i Fauci, gain of action, znači radio je itekako na, znate šta je to u medicini, to je ove stvaranje virus, super otrovnih virusa, u stvari super zaraznih, i to rade sve zemlje možda u biološkom ratu, ali Fauci i njegova bratija su izabrali upravo Kinu da tamo to rade. Prema tome, kad kažemo da je došlo iz Kine, mi zaboravljamo ko je to radio u Kini. Naravno, moramo da pomenimo i ulogu Svetske zdravstvene organizacije u toj priči. Absolutno. Svetska zdravstvena organizacija više nije ni svetska, ni zdravstvena. Ona je privatna i uglavnom truje ljude. Znači, tu od zdravstva više nije ni z ostalo. A prešla je 85% uloge Bill Gatesa. Znači, Bill Gates je vlasnik. Ako je Bill Gates vlasnik, on daje plate tim ljudima i onda imate razne, kako da kažem, kriminalce tipa tog Gebrejusa i Tedrosa, već kako se zove, i ljude koji su osuđeni za ratne zločine, a figuriraju u toj zdravstvenoj organizaciji koja je prešla u privatne ruke. Tako da je tu veliki problem. Ja mislim da će posle ovog rata biti napravljena nova svetska zdravstvena organizacija sa sasvim drugim ljudima, da će čak možda i Ujedinjene nacije biti restrukturirane. Posle ovako velikog rata nešto se mora desiti. Ali pitali ste me za to kako će se odnosi, neki kažu da je glavni neprijatelj Amerike Kina, a drugi da je Rusija. U stvari, geostrateški neprijatelj Amerike je Savez Kine i Rusije. Ne američkog naroda, američki narod nema veze s tim, govorim o tom, kako da kažem, ratnom i security state i tom delu Amerike koji naravno je u ratnoj priči. Ko koga kontroliše, da vas pitam? Ko koga kontroliše u većoj meri, naravno? Kina Ameriku ili Amerika Kinu?
Pa u ovom tre do nedavno je bila Amerika takva kontrolisala, bojim se da je sad prešlo u ruke Kineza koji su stari trgovci, vrlo lukavi i koji imaju užasan upliv u ne samo američku nego i celu evropsku ekonomiju i oni su Podsjetiću shvatili vas su na kako jedan su detalj jalovo. samo, na jedan detalj podsjećam, a to je da su se pre nekoliko godina sin aktuelnog predsjednika Bidena, Hunter Biden, kao i sinovac Johna Kerrya, zapravo posinak Johna Kerrya, vratili iz Kine sa milijardu dolara iz kineskog investicionog fonda. Da li Kina novcem kojim raspolaže utiče na elite u Americi? Apsolutno, apsolutno, ali to vam je ujedno i dokaz da ona nije komunistička, nego ona spojila određene stvari iz komunizma i određene stvari iz kapitalizma. Ja bih rekla prvobitno kapitalizma, znači prvobitne akumulacije koja je dosta surova i s druge strane taj habitus komunistički da jedna partija sve kontroliša. Ali oni su konfučijalci, oni su napravili spoj koji nigde u svetu ne postoji, da jedna partija kontroliše surovi kapitalizam. Znate, mislim, to je jedna vrlo čudna sinteza. Kinezi su, nimalo ih ne treba podcenjivati, to je jedna stara nacija, odlični su trgovci uvek bili, da li je bio Mao ili neko već, ali oni su znali uvek kako se radi. Na odgovor na vaše pitanje koga kontroliše, ja bih odgovorila samo jednom rečenicom. Onaj ko bude imao više zlata i poluga zlata, taj će kontrolisati. Ja ne znam kako je sad stvar sa federalnim američkim rezervama. Bojim se da je, koliko čujem od stručnjaka koji se time bave u Francuskoj, da je većina prešla u privatne, da ne kažemo džepove, jer poluga zlata ne može stane u džep, ali zna se o čemu je reč. A Kina je zemlja koja nema zlato, ali ga stalno kupuje. A Rusija ga ima puno i daje ga Kini, odnosno prodaje ga Kini, i to je jedan savez koji počiva na velikom interesu. Rusija ima, kao što znate, ona je kontinent, ona ima zlato, dijamante, gas, vode, šume, sve. I ona zlato i dalje kupuje, iako ga već ima, a pritom snabdeva Kinu. Ukoliko Kina bude imala veće rezerve od Amerike, onda je jasan odnos. Mislim da je to ono što odlučuje. Jer zemlja koja, iz koje je izneto zlato ili je pokradeno u nekim privatnim varijantama, ta zemlja mora da propadne. To je ona priča s početka da li štampanje novca vredi. Ne vredi. Jedino što može da spase jednu zemlju to su rezerve zlata kad dođu ovakva vremena. Zato ja vidim dosta crno današnju Srbiju iz koje se zlato iznosi. To je čin veleizdaje. Ne zna se ni ko to više iznosi. Da, iznose Kinezi, a iznose i Kanađani. I to je propala vlast u Srbiji i dala, a Srbija je toliko siromašna i jadna. Jedino na tom zlatu još može da postavi neku svoju buduću monetu sutra, a oni i to uništavaju. Jedina, tu je De Gaulle bio u pravu, jedina stvar koja može da spase zemlju u teškim vremenima jesu te rezerve zlata i zato ozbiljni državnici, zreli državnici, kada anticipiraju krizu, godinama unapred snabdevaju državu, naciju rezervama i kupuju da bi u jednom trenutku mogli da se spasu. Ako nema zlata, nema spasa. Nažalost, zlato je novac kroz vreme. Zlato je ono što je u drevnom Egiptu bilo žito, je li tako? I to niko ne može da zameni. Na tome počiva stvar, a ne na štampanju novca. Kažem još jednom, vi najbolje znate kakve su američke rezerve. Ukoliko ih nema ili su ukradene ili već šta je bilo, onda je odnos snaga jasan u odnosu na Kinu. Ja bih ovaj, da kažem, poslednji segment emisije posvetio nečemu u čemu ste vi veoma stručni, što proučavate i što pratite, a što se nama u velikoj meri dešava u poslednjih, da kažem, 2-3 godine, od kako je krenula ta kampanja vezana za koronavirus, za COVID i sve ono što ga je pratilo. A imate li utisak da je to malo splasnulo ili i dalje iz te panike koja se ljudima nametala proizilaze posledice, a posledice u najvećoj meri mi, barem uživaoci, obični građani, konzumiramo kao strah? Posledice će trajati još dosta vremena. Mislim da se splasnulo jeste, splasnuo je pritisak.
tiranija koja je postojala je mnogo manja, ali takozvani, ono što se u psihologiji zna, takozvani odloženi afekat će tek da traje. I to vam je kao u ratu. U ratu recimo nema, mobilišete se zbog užasnog straha i onda ga u stvari ne osjećate jer je organizam mobilisan, ali kad sve prođe, dođe teška depresija. Ona dođe nekad godinu, dve kasnije, pa boga mi i suicidi. Uzmite ljude koji su recimo pilote koji su bombardovali tadašnju Jugoslaviju, evo sad se bližimo 24. martu, verovatno će biti obeležavanje bombardovanja. Određeni, međutim, neki među tim pilotima su godinama kasnije izvršili samoubistvo. Pazite koliko to može da traje, taj odloženi afekat. Jer jednostavno su rekli, sanjali smo ljude koji imali su košmare, stalno sanjali smo ljude koji gore i tako dalje. I oni koji su imali jači super ego, kako mi kažemo, izvršili su samoubistvo godinama posle tog rata i posle tih akcija. Drugim rečima, posledice one tiranije koju smo svi trpeli mogu dugo da traju. Jedino što je dobro jeste da je sada taj pritisak prestao. Crna psihijatrija je, nažalost, ja sam rekla da je to jedna equation, znači to je jedna jednačina u celoj istoriji. Onog trenutka kad se desi pad banaka, znači kolaps bilo kakvog finansijskog sistema, to može biti jedna banka kao što je bila u nacističkoj Nemačkoj, ova kreditan štat, ali može biti čitav sistem, danas je sve povezano. Odmah posle toga ide socijalni inženjering, znači psihološka priprema za budući rat, onda ide rat, onda idu eksperimenti na ljudima, obično je to eugenika, i to ne ona bela nego crna, i posle ide depopulacijska agenda. Znači, to je jedna jednačina kroz celu istoriju. Ona nije logički nužna, ali se uvek tako dešavalo. I kogod zna istoriju, ko je to pratio, ta je uvek video. Znači, pad finansija, psihološki rat, fizički rat, eugenika, depopulacija. Zato mi koji znamo istoriju nas nisu mogli da prevare kada je se ovo krenulo. E sad, šta je ta crna psihijatrija? To su svi, odnosno crna psihologija, možemo i tako da kažemo, ali nije psihologija, psihologija je domen zdravlja. Ovde je već patološki, znači s druge strane. To je zloupotreba svih naših zakona, svih naših zakona ljudske psihe, zloupotreba u svrhu koja nije humana i koju Hipokratovom zakletvom se zaklinjete da to nikada nećete raditi. Tu spadaju sva moguća psihološka i fizička, to je na kraju krajeva povezano mučenja ljudi. Pre svega, ako je reč o samim taktikama i strategijama, kako bi vojska rekla, onda imamo, ili ajde da kažemo, metodama, tehnikama, onda imamo metod šoka i konfuzije, obavezno šok i konfuzija, to je ono što 47. Kurt Lewin kad je dao prvi put teoriju psihološkog šoka. Ne treba nam Naomi Klein, imamo to još 47. Kurt Lewin, a u starim kineskim strategijama Sun Cua, 36. strategija, znači poslednja, kaže kombinuj sve prethodne i dobit ćeš šok. Znači, to su još drevni Kinezi pre nove ere znali za tu strategiju šoka. Znači, imamo strategiju šoka, kasnije, kažem, 47. psiholog Kurt Lewin, 47. daje jednu teoriju šok terapije. On govori o šok terapiji, ali to je u suštini to. Znači, šok i konfuzija su tu jako bitni. Onda imamo SCH metod, to je metod stvaranja skizofrenije kod ljudi, znači namerno davanje kontradiktornih informacija stalno, da bi ljudi izgubili svaki reper, veru, poverenje, kognitivni oslonac, da nikome ne bi verovali. Onda oni ne znaju šta je tačno, šta je istina, briše se ta granica, zona postane, nema crnog, nema belog, sve je sivo, a istovremeno skizofreno stanje u populaciji, pogotovo ako je masa u pitanju, stvara i paranoju. I kad su mene u Srbiji na televiziji napali da ja negiram neki jako opasan virus, što nije bilo uopšte istina, ja nikad nisam negirala viruse, ali sam negirala njihovu crnu psihijatriju koju su sprovodili. Ja sam onda njima rekla, vi ne znate koji je virus najzarazniji i pričate mi o nekom tu SARS-CoV-2 virusu, a ja ću vam reći koji je najzarazniji. Oni su me onako gledali izbezumljeno, ta neka dva mediokriteta pored mene, nažalost, mi su lekari. Ja sam rekla, to je virus paranoje i pogotovo kolektivne paranoje. Od njega ne postoji ništa zaraznije na ovom svetu, jer vi možete čitavu jednu naciju
i narod ili kolektiv ili pleme, kako god hoćete, da ili svet, čovečanstvo, da dovedete u totalno kolektivno ludilo, jer je ono strašno zarazno. I mi smo to imali. Imali smo užasne, besmislene stvari, to je ono sad brainwashing, da ono nemojte da dodirujete, ne smete da poljubite dete, nemojte da dodirujete baku, deku i tako dalje, što je stvorilo užas kod ljudi, jer su mnogi stari ljudi umrli od tuge što nisu mogli da dotaknu svoje unuče. Zašto su to verovali, to sad niko više ne može da objasni, to je bilo to kolektivno ludilo. Mnogi ljudi su umirali u bolnicama, a da nisu imali svoje najmilije pored sebe u tim trenutcima. E, to je kriminal, to je kriminal i to je stvarno, i to je zaista zločin protiv čovečnosti. Ovde u Americi su neverovatne cifre koliko je povećana stopa samoubistava među tinejdžerima. A pa Posebno to je, među tom grupom i među svim ostalim, ali naročito među tinejdžerima. ja to vrlo dobro znam jer Znači, mi je među to. mladim ljudima koji tek spoznaju svet i u čiju spoznaju sveta je ušla ta neka panika i paranoja o kojoj priča. To je najstrašnije bilo i prijatelj koji, Višeslav Simić, Sima, koji predaje u Meksiku, rekao mi je da je na kampusu njegovom u vreme tog takozvanog lockdowna nekoliko studenta izvršilo samoubistvo. Nisu mogli da izdrže to zatvaranje, pogotovo kad su ljudi živeli u većim porodicama, u malim stanovima. To je bilo nepodnošljivo, da ne pričam i za domaće ljubimce i za životinje i tako dalje. Tad su me napali u Srbiji jer sam ja napisala pismo Bridget Bardot, što je moj suprug poznaje, moleći je da oslobodi životinje. Ja sam znala da će se ljudi preko životinja osloboditi. Ona je velika ličnost u Francuskoj, za nju Macron nije niko i ništa. Ona je pozvala Macrona, rekla je u Srbiji maci i kuce ne mogu da piške. Onda je Macron zvao ambasador, ambasador je zvao ovoga Sadićog Venca, koji ovaj, je štetočina velika. I onda su doneli za 2 noći pravilo da stari ljudi mogu tek u 23 časa noću da izlaze, ali i to je bolje bilo nego ništa. Pazite to, taj institucionalni sadizam da starim ljudima i penzionerima, barem u Srbiji je bilo tako, jer imamo te psihopate na vlasti, oni su starcima dali, starim ljudima su dali odobrenje da izlaze da kupuju u 3 ujutru, znači AM noću, ili od 2 A noću do 4 noću. Tada kad im sad je vas potrebna REM faza sna. s tim u vezi vas pitam jednu sledeću stvar. A da li su ti koji su kreirali, da kažem, i javno mnenje, a i taj osjećaj među običnim građanima te 2 ili 3 godine, da li su oni uspeli u svojoj nameri? Da li je postojana klica straha koja će u budućim situacijama a priori reagovati na način na koji je u ovoj krizi oblikovana. Da li su, Ja opet mislim ponavljam, odradili dobar posao u smislu da je populacija dovoljno zaplašena da će na svaki sledeći izazov odgovoriti na način na koji je od nje traženo u ovoj situaciji? A, To je to me bio zanima cilj. da mi objasnite kao psiholog. Da, to je bio cilj. To je bio cilj da se napravi nešto što će biti upotrebljavano kasnije u svim mogućim sadržajima. Da li je ovo, da li je monkey post, da li je klima, da li su insekti, da li su termiti. Znači, to je bio cilj da uvek bude program traumatizma. Program Jesu uspeli? traumatizma je najvažniji. Nisu. Ja mislim da su uspeli jedino to da ubiju veliki broj ljudi, a to je bio cilj. Znači, to je ta depopulacijska maltuzijanska agenda. Thomas Robert Malthus, to su uspeli. I uspeli su da naprave veliki kriminal i veliki zločin protiv čovečnosti, ali mi u našoj materiji imamo jednu tehniku koja se zove flooding, a koja znači preplavljivanje, kao što vi znate, i ona se radi u behavior terapiji, tako da kada previše predozirate nešto, vi stvorite kontraefekat. Znači, stalnom tendencijom da prave sve više straha, još više, još više, u stvari su imunizovali ljude. Na sreću, ti koji su to radili ne poznaju dobro psihologiju i psihijatriju, i to je velika sreća, to je Božja pravda, da oni zapravo ne znaju ni naše tehnike, niti znaju dubinsku psihologiju. Oni su u stvari šarlatani i to je kao što je i Bill Gates šarlatan, kao što je, mislim, on je jedna budaletina koja se bavi svim i svačima, u stvari se ne razume ni u što. Ali ovi koji ovaj program
Black Psychiatry, što je rađen, u suštini su ga radili za razliku od Mind Control programa američkog 40. i 50. godina prošloga veka, kad su radili najveći psihijatri, Donald Evan Cameron i Donald Hebb i razni drugi, Stanley Milgram. Ja sam o Milgramu prva i pričala još 19. godine da kreće eksperiment Stanley Milgrama. Za razliku od tih ljudi koji su znali nauku i koje je Centralna Intelligence Agency koristila zato što su znali nauku, čini mi se da je u ovoj operaciji su bili upotrebljeni šarlatani i fact-checkeri iz brda zdola, i oni zapravo nisu poznavali ni dubinsku psihologiju ni naše tehnike. Tako da su primenjivali metod preplavljivanja, flooding metod preko mere. I umesto da zastraše na kraju ljude, oni su ih potpuno imunizovali. Jedino što su uspeli, to je taj strah je bio akutni u tom trenutku dok su radili, postoje strah. Međutim, sada kad sve sumirate posle 4 godine, niko više u svetu ništa ne veruje i uopšte više nema tog straha. Jedini strah je, jedini, u stvari to više nije strah, sad je tuga za ljudima koji su umrli, za decom koja su izvršila samoubistvo, za onima koji su primili 5-6 doza neproverenog genskog tretmana pa su otišli sa ovog sveta, jer je sada dokazana uzročna veza između toga i miokarditisa. Znači, sad nije više visoka verovatnoća, nego uzročnu vezu su dokazali, ali ti ljudi su već otišli sa ovog sveta. Znači, sada postoji tuga, straha više nema. I sad, kad bi ponovo radili program crne, oni su pokušali. Oni su pokušali ponovo sa ovim monkeypox, pa su onda počeli sa klimom. Ja konstatujem da im niko nigde više ne veruje i da se ljudi uopšte više ne boje. Znači, neuka i šarlatanska primena vladnih metoda je u stvari sve nas imunizovala. Jedino što, znači, to je propalo. Sad moraju da čekaju narednih 30 godina da se rode neke nove generacije koje pojma nemaju šta je bilo, da bi ih opet neko prevario. Ovde sad više nije moguće, ovo je iscrpeno. Jedino što je ostalo, to je ta velika tuga zbog ljudi koji nisu videli, koji su otišli, koji su stradali, i učinjen je užasan zločin protiv čovečnosti. Sa tim ispiranjem mozgova, sa humiljacijom, to je poseban metod, to ponižavanje ljudi, sa tim raznim krpetinama na licu koje ničemu nisu služile, sa onim stajanjima u redovima, sa Ja zatvaranjem, sa moram da se izolacijom. ne složim sa vama, ovde u Čikagu gde živim i dalje mnogi ljudi nose maske, čak i kad i dok šetaju pored jezera ili voze automobile, a sami su u tim automobilima. Tako da je ostavilo je očigledno traga to Ti ljudi što je rađeno. postoje, ti ljudi, Antonije, ti ljudi postoje u Parizu, ali to nisu ljudi koje su oni uspeli, kojima su zaludeli mozak, nego su to ljudi koji su inače bi to radili i da nije bilo ove operacije. Znači, vi ste u ovoj operaciji imali test ne samo ličnosti, nego i test inteligencije koji je masovno sprovođen. I ja danas kad vidim nekoga koji dalje drži dve maske i vizir u praznom parku, ja znam da je to ličnost koja je takva bila od 6. godine života, se ne menja, strukturacija koja je napravljena. I to su ljudi koji su inače takvi, samo vi njih niste pre videli. Ono što je ova operacija napravila, to je da te ljude koji su slabe ličnosti, da ih vi sad jednostavno vidite, a pre su oni bili sakriveni. Nema njih više danas, nego su prosto vidljivi. Prema tome, nije, a oni koji su bili normalni, jaki, zdravi, dobro strukturirani, čak i ako nisu imali dokaze, oni su imali intuiciju da nešto nije u redu, jer sve je bilo nelogično. Sve je od početka bilo nelogično i jedan deo crne psihijatrije jeste ta nelogičnost koja se daje da bi se sludili ljudi i da izgube svaki reper. Vi niste mogli da šetate u praznom parku, ali ste zato kao sardine stajali pred radnje. Ili, recimo, niste mogli, ne znam, da pevate za vreme Uskrsa i morali ste da jedete sa zato, i da ne pričam. To je bilo, u stvari, to je bio eksperiment Milgrama, profesora Milgrama, koji je testirao u onom svom čuvenom kultnom eksperimentu sa elektrošokovima do koje mere se ljudi konformiraju, do koje mere se ljudi postaju pasivni, do koje mere od njih možete da napravite logorskog kapoa koji sluša, koji nema svoj stav. Ali ne zaboravite da je eksperiment Milgrama pokazao da postoje ljudi kojima ništa ne možete, koji se odmah dignu i kažu u njemu su eksperimentu, I don't care for science, people are screaming in pain, neću više da dajem elektrošokove.
Setite se da je bilo, taj eksperiment je pokazao da postoje jako snažni i hrabri ljudi. I zato je nam je važno, i ova operacija je to pokazala. Znači, ljudi koji dan danas nose te masketine ili spavaju sa njima ili se dalje boje, zaobilaze vas, spuštaju glavu kad vas vide i tako dalje, to nisu novi ljudi, oni su takvi uvek bili. Samo ih vi sada vidite, a da nije bilo ove operacije, vi ih ne biste videli. Ja Oni sam pre niste se... nekoliko, izvinjavam se što vas prekidam, pre nekoliko dana sam radio intervju sa profesorom Terzinom iz Kanade, pretpostavljam da ga znate Znam ili ga, naravno, da, znamo da se, ste da. čuli za njega, a on je ispričao jednu vrlo zanimljivu situaciju sa njegovog fakulteta, sa koga je bio, by the way, sklonjen nekih 2 meseca zato što nije hteo da se, nije želeo da se vakciniše, a kada se vratio na fakultet, primetio je jednu onako simptomatičnu stvar. Ranije je držao predavanja, zapravo razgovore sa amfiteatrom punim studenta u kojima su raspravljali o etici u raznim domenima medicine, u bioinženjeringa i nekih drugih stvari. Studenti su bili vrlo aktivni u tom smislu, učestvovali su na tim, da kažem, predavanjima i u tim diskusijama. Nakon korone, na tim istim predavanjima njegovi studenti ćute kao zaliveni. On to komentariše i on to vidi kao nekakvo, da kažem, ubijanje kritičkog mišljenja, pogotovo među tom mlađom populacijom. Znači, ti njegovi studenti se više ne usuđuju da komentarišu ono što su komentarisali ranije. Ne usuđuju se više da daju svoje mišljenje o nečem. Toga ima, ali to je reaktivno stanje. To je kao u reaktivnoj psihozi, kao ljudi koji su posle neke smrti tragične i tako dalje u šoku i postaju psihotični dok se ne odradi ta bol. To nije endogena psihoza, to je reaktivno, to će proći. Međutim, ono gde neće proći, to su deca gde je jako teško, to je, su deca, mala deca od 4-5 godine, koji su morali da stoje u onim kružićima, nisu smeli da se drže za ruku, nisu smeli da se smeju, nisu smeli da govore, nisu mogli da nauče da govore normalno sopstveni jezik zbog tih krpetina na licu, koje nisu smela da se druže, koje su kao mali roboti, kao pacovčići, tako su bili dresirani. Tu je zlo. Zlo je kod dece od 4-5 godina, sa njima mora da se radi psihoterapija. A kad je reč o studentima, tu ima pomešanog osjećaja i šoka i krivice neke što možda nisu na vreme nešto videli i naravno pasivnosti koja je ostala, ali ja mislim da je to reaktivno. Da će se kod njih koji su, barem kod onih koji su inteligentni, gde taj kognitivni faktor nije, gde je malo više od sobne temperature, kako mi u šali kažemo, mislim da će se kod njih za godinu, dve retablirati stanje i da će se oni vratiti u svoj habitus ako su bile normalne osobe. Tamo gde će biti teško, to je kod jako male dece po obdaništima, gde je zaista taj socijalni inženjering napravio užasno, užasnu u vremenu identifikacije, to je zaista bilo strašno. Sa tom decom mora da se radi. A ovi stariji studenti, verujem ja Tezinu da je to tako, ali ja mislim da su oni i dalje u tom afektu produženom, da će za godinu, dve dana da se otrezne, a možda i da dižu neku revoluciju. Ne bojim se za njih. Bojim se samo za one male, kojima se to desilo u vremenu dok su strukturirali svoju ličnost. A kod ovih kod kojih je već završeno strukturiranje ličnosti, tu nije tako velika opasnost. Postoji naravno reakcija, kao posle svake smrti, vi ste umrtvljeni još neko vreme, ali onda se posle probudite, pa Boga mi javi se i osjećaj da se osvetite. Tako da ti koji su sada tako zbunjeni, mrtvi, pasivni, možda u jednom trenutku krene u acting out pa budu želi da se osvete. To, ja mislim pre da će se to desiti, da će to izazvati neke agresivnosti, a ne samo pasivnost. Jedini problem su ta jako mala deca. Znači, to je tr... Imali smo situaciju u prethodnih par godina da ne u prethodnih par godina, sada govorimo nakon tih par godina u prethodnih nekoliko meseci, a suočeni smo sa ozbiljnim istraživanjima koje demantuju praktično sve one mere koje su zavođene, između ostalog dovode u pitanje i određene vrste vakcina koje su ljudima davane, a skoro smo imali britansko istraživanje o značaju zapravo maski u kontroli tih
bolesti, tačnije virusa, kakav je bio COVID, i to istraživanje nam je pokazalo da praktično maske su Ništa. bile bezvredne, da je cijela ta kampanja bila besmislena, a svedoci smo toga da su ljudi koji su primali obe vakcine i na kraju onaj booster čuveni, da su češće oboljevali i više puta su bili žrtve COVID-a. Sve te stvari nam bude sumnju u ono što se dešavalo. Da li mislite da će takve relevantne informacije koje su međuvremeno isplivale smanjiti taj faktor straha od smrti, jer barem meni se čini da je taj strah od smrti bio glavni generator Jeste. A te uvek se radi sa tim. mentalne krize. Prosto to je osjećaj koji ne možete da zapostavite, a na koji su očigledno pucali svi oni koji su se time bavili. Da li mislite da će ovo što nas koji smo govorili i koji smo pokušavali da dozvolimo ljudima koji drugačije misle, pristup medijima su obično optuživali da ne poštujemo nauku. Da li će sada ove nove naučne činjenice koje govore suprotno dovesti do toga da se u nekoj budućoj pandemiji, ili kako već je nazvati, ljudi drugačije odreaguju na te izazove koje će im sigurno ponovo ponuditi i mediji i ovi kontrolori savesti i bolesti? Vi ste tačno rekli da se uvek gađa taj anakritički strah, kako mi kažemo, to je taj svestan ili nesvestan strah od smrti koji egzistencijalno postoji svima nama, bez obzira da smo verujući ili ne, on je tu negde pritajen i taj program traumatizma je jako važan, on uvek ide na strah od smrti. Tako da je to rađeno tako. A ovde, na ovo pitanje, ovaj rat i ova operacija je bila rat protiv najvećih naučnika. Ne zaboravite da je optuživan Luc Montagnier koji je Nobelovac, zatim Michael Levitt koji je Nobelovac, moj prijatelj ex Pfizera, Mike Yeadon je govorio istinu, hvala Bogu, odmah. Zatim Aleksandra Andrijanko, poznata genetičarka, Jean Fourtion, to su velika imena u Francuskoj, doktor Perron. Oni su napadani, znači najveća nauka je napadana, a govore su šarlatani. Upravo to razlika onog mind control programa koji su radili Amerikanci 40. i 50. kad su uzimali najveće naučnike. A ovde su šarlatani govorili i napadali velike naučnike. Znači ovo je već bilo, kako da kažemo, ovo je već bilo skrnavljanje nauke. Međutim sada, kad je sve izašlo napolje i kada se zna da je uzročna veza između tih, to što ste vi rekli, doza, naše telo ima prirodni imunitet protiv svih virusa. Ili ga imamo ili ga nemamo. Ako ga nemamo, onda moramo da vežbamo, da steknemo imunitet. A ono što su davali ljudima, to je obično bilo za jednu varijantu. I kada daju to za jednu varijantu, naše telo je postajalo sve manje otporno za druge varijante. Onda vam daju još drugu dozu za neku varijantu. Onda telo postane još slabije za nove varijante. I to je tako išlo ad infinitum. I svaka doza vam je faktički slabila imunitet. To vrlo dobro znaju šta su. Oni vrlo dobro znaju šta su uradili i zbog toga moraju biti osuđeni, makar neki ja živim s tim da će to biti. Ali sad se vraćamo na nas, na populacije, na ljudi. Mislim da je odgovor na vaše pitanje je sledeći. Mislim da ovo što se desilo može da proizvede samo bes ljudi. Agresiju, bes i osvetu. Ništa drugo. Ja mislim da niko više, osim onih koji nažalost nemaju sreće da imaju visok kognitivni faktor, nažalost postoje i takvi ljudi koji ništa ne razumeju, ali mislim da oni koji imaju inteligenciju u svim zemljama sveta, na svim kontinentima, da niko više ne može nikakvim traumatizmom da ih prevari, barem pola veka, bilo da pričaju o termitima koji nas napadaju, o aliens, ne znam, vanzemaljci sleću, dinosaurusi izlaze, što god budu radili, to više neće uspevati. Jer su sada svi shvatili, čak i oni koji nisu znali, da su ovi pravi naučnici bili u pravu. I nije slučajno. Luc Montagnier je ostavio testament pre nego što je umro, on je umro od starosti. Njega su strašno napadali. To je čovjek koji je dobio Nobelovu nagradu na problemu AIDS-a. On vrlo dobro zna o čemu je pričao. On je ostavio testament za čovečanstvo i rekao, ljudi, govorio sam vam da će vas faktički, nije baš teo da kaže ubijaće vas,
Ali vi koji ste primili, ja ne znam, 6, 7, 8 doza, nažalost u Izraelu je bilo strašno, strašan teror je bio spram populacije, pitanje koliko će takvi ljudi živeti. Prema tome, on je ostavio jedan dokument koji sada postavlja se kao istina i mislim da su skoro svi sada progledali. E sada, znači uvek imate one koji ne vide, imate one koji vuku i vide. Ali odgovor na vaše pitanje je da oni neće biti ti koji su videli, koji su shvatili, neće biti ni nemoćni, ni depresivni, nego meni se čini da će to za neko vreme kreći u veliku agresiju i osvetu. Jer će svi oni koji se otrezne tražiti odštetu, ne može se platiti ničim ljudski život, ali oni će tražiti odštete. Barem u ovim zemljama u kojima to može se dobije, mislim možda na Ameriku, možda i na Kanadu. Evo sad se svi izvinjavaju, sad se medija izvinjavaju, ali ja gledam komentare ljudi, obične komentare kad se medija izvinjavaju, recimo u Evropi, izvinite za strahove koje smo radili, a komentari ljudi su naši srpski glagoli. To imate kao komentare. Znači, ljudi ne prihvataju te izvinjenja, nego se u njima javlja bes i revolt. I mislim da ulazimo u vreme kad će biti veliko čišćenje i daj Bože da tih nekoliko zločinaca koji su potpuno svesno sve ovo radili, Antoni Fauci je apsolutno znao šta radi, daj Bože da u nekom trenutku, ako baš ne budu osuđeni, da budu smenjeni, skrajnuti, pa onda posle šta im Bog da. Ja mislim da ulazimo u vreme čišćenja. I u vreme velikog, kako bih rekla, doći će do neke možda zakasnele pravde. Imate Lava Tolstoja, ruskog pisca koji je uvek govorio, odnosno pisao, Bog vidi, ali čeka. E sad to čekanje se završava, mislim da će sada i te kako biti osveta ljudi koji su shvatili da su prevareni i mnogi roditelji u svetu već tuže te koji su ih terali da prekrše konvenciju Nirnbešku, znači da moraju da primaju nešto da bi putovali ili popili kafu ili slične gluposti. Tako da su ljudi shvatili, sad će u stvari razviti se bes. Ne pasivizam, nego bes. I to je najzdravija reakcija. Bes je najzdravija reakcija, mora da dođe do acting outa, da se to zlo potisnuto i taj strah da se to izbaci napolje. To je kao kad povratite lošu hranu. Ja mislim da će to masovno biti u čitavom svetu. I to je možda dobro, jer posle tog će možda Svetska zdravstvena organizacija izbaciti ove kriminalce, ovog Gebreusa i ove razne tipove, izvinite na izrazu, i staviti neke ozbiljne naučnike, pre svega humane ljude, i da ćemo možda ipak posle svih ovih drama krenuti nekim drugim putem. Da to ne verujem, ne bi radilo sa ljudskom dušom, a ja sam pomogla mnogima koji su bili u paničnom strahu, u paranoji, umreću, plakali su, strašno je bilo, danas su ti ljudi izlečeni. Ja sam radila s njima, znala sam da je to pre svega mentalni virus bio. Ajde da ovim vašim rečima i završimo ovaj naš intervju, za koji se nadam da neće biti zabranjen i skinut sa YouTube-a, bilo bi grehota i sramota. Ja vam želim sve najbolje, profesorka Alečković, vi ste uvek drag gost na Srbije News USA i iskreno verujem da ćemo vrlo skoro imati ponovo razloga da razgovaramo. I ja se vama zahvaljujem, ako bi se nešto desilo, ajde, žalit ćemo se desantisu, malo da se šalimo. Ne, sad je situacija, ja se nadam, drugačija. A evo da završim ja rečima na jeziku koju vi stalno slušate. Jako je važno da ostanemo hrabri i da znamo da smo humana ljudska bića, a ne pacovi. Ja to stalno ponavljam mojim studentima da bi se vratila na ta istraživanja. We are not rats, we are human beings. I znači nikakvo pacovsko ponašanje, nego gordo, uspravno borimo se za život i za ono malo što imamo, a to je ljubav i stvaralaštvo. Ništa drugo nema. Tako je, nismo pacovi. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Živeli.